sto stilo sunce ios, bananebus diabros. Ot sto stilo sunce ios, bananebus diabros. Dobro jutro, deco. Glasom i stihom. Pisac Stevan Rajičković. Nekad sam čitao tuđe pesme i pisao sam krišom svoje, onome što mi interesovalo, što sam voleo i što sam hteo nekako i drugima da kažem. Voleo bi da neko od vas uradi to isto, pa makar ne postao onaj zvanični pesnik, ali da krišom zabeleži nešto što bi možda nekom drugom, koji se još nije rodio i tek treba da raste i to dosta izraste, da mu ostane zabeleženo nešto kao podsjetnik na detinjstvo koje nije bilo samo tvoje, odnosno samo naše. Ovo je jedna pesma koju sam napisao, nešto mlađi, o tome šta bi trebalo da se uradi da neko, ono što sam ja mislio, šta bi trebalo da se uradi da neko postane kapetan na nekom velikom brodu. Da bi postao kapetan na brodu, moraš da pratiš posljednju modu, moraš da imaš majicu na pruge i da sanjaš neke plovidbe duge, moraš da popiješ rum umjesto čaja, da ostaneš na brodu do kraja, krevet ne sme mirno da stoji, već da se ljulja i tala se broji, na poklon ne smeš čokoladu da primaš, u ustima lulu moraš da imaš, iz engleskog ti ne treba ocena fina, moraš da znaš jezik delfina, ne smeš da se plašiš mraka u budžaku, moraš da imaš mišicu jaku, moraš da imaš glas snažan, na palubi da se praviš vrlo važan. Ako ti je strana ovakva moda, nikad nećeš postati kapetan broda. Ovo je jedna pesma o dečacima, o tome kako dečaci rastu. Dečaci porastu za tren oka, bez buke u 2-3 skoka, porastu neko subotnje veče kad nemaju šta da rade preče. Porastu deca koja su niska, kad ih neka tuga stiska, dečaci porastu ozbiljna lica i žao im je devojčica. Dečaci porastu dok okom trepneš, dok ih u prolazu sretneš, porastu i bez prolećne kiše, izrastu do krova i mnogo više. Dečaci uopšte rastu žurno, postanu reka i plove burno, rastu brže od televizijskog sata i odmah im postanu mala vrata. Dečaci stvarno rastu bez greške, uz neke lepe prolećne smeške. Glasom i stihom. Pisac Stevan Rajičković. Režija Aleksandra Urošević.